Sicurezza tu Zappa. Da nismo felbu svrkali, mislim da nismo. Nismo dobri, Bože. Je, tvoj? Aha. Evo pet, idemo onda dalje. Ne, sve pet. Sve pet, nisi stigao zakočiti, a ja nisam znao da je tu graba, jer je to neko nedavno skop. Neki dan je nije bilo tu. Ej, jebeš. Evo vezi, idemo dalje.